Ćao ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Kao što već vidite, sad ću napraviti novi svet i počinjem sa jednim serijalom Minecraft preživljavanjem. Pa da počnemo, evo svet ćemo nazvati... kako nam se kanal zove? E, tako, neću ništa da diramo, ovako gdje se spavnimo, ako smo na ostru, u nostru smo. Evo ćemo izaći tek tamo negdje kasnije, možda dan, dva. Pošto ja sad snimam od jedan put sve videe i onda uploadujem jer me mrzi da, znači, snimam svaki dan ovako. Jednostavno, snimim video, dva, tri, to jest videa i uploadujem. Nemam vremena, ne mrzi me u stvari, nego imam onog brata. Šta ćeš? Ništa, ajde vidimo da se učita, da će se učita ovaj... Evo. Inače, dosta mi koči kada snimam kompjuter, još malo bi trebao novi da kupim, ali još ne verujem. Sad, znači, s ovih mjeseca dva ne verujem, tek tamo negdje kasni, tako da malo mi laga, Skywars kad igram ne. E, ajmo sad da vidimo. Ovo mi se dešava isto. Oho. Na odlično mjesto smo se spawnali. Evo da vidim, smanjit ćemo na 4. Smanjit ću pošto snimam na još manje. No dobro, nećemo biti. E, ajde sad uzmemo drva i vunu odmah. 3 da uzmemo, hrane i trebalo bi onda napravimo sve 100 alate koliko sam ja upoznat. Do sad sam igrao samo na serverima, malo sam igrao preživljavanja i da kažem, malo youtubera igrao preživljavanje, tako da. Tako, da ćemo napravimo crafting table stikove i prvo što ću da napravim, prvo što ću da napravim bit će jedan mač drveni i jedan kramp kako bi mogao da iskopam malo kamena. E tako, i sad ću da skupim vune. Šta bi čuvovce. Inače, meni je jako pojačano na slušalicama, ako vi čujete normalno super, a kod mene je pojačano, znači, sad sam smanjio, smanjio sam najmanje slušalice, znači, ubijaju. Oj, gdje dolazi vam? Lagujem je dosta zbog toga, ne mogu da bim inače ume da pogodim. Evo, 3 vune taman, nešto hrane, to nešto nije dovoljno, tako da obit ćemo ovako krave, da uzmemo ih u kožu i meso. Dolazi vamo bre, ide pobeže, ušto laguje, ušto krave da beže kao maratonac čovječ. Ovo dobre. Mislim da imamo još jedan, da. O, dobro. Jer ako da ćemo sad da se ubijemo. E, da ubijemo još ovu kravu i da počnemo da kopamo. Imamo dovoljno hrane. Da vidimo negdje ako već ima negdje neka pećina iskopana. E, šta je ovo? I tu ima, malo ekstra. Stavimo ovdje i da kopamo malo. Prvo ću si skupim za jednu pećnicu da ispečem onu našu hranu, a posle ću da skupim za, oj, kako se zove, a za alate. Evo ovako, samo da vidimo malo dublje ako ima uglje, da ne moram drvo da trošim. E, ima, ne znao sam ja. Ojde. I lelelele, mame. Šta ovaj djavo traži tu? Okej, ja begam. Dobre, iskopamo sad 2-3 kola, ako je to moguće da bih se prihmišala. Inače, ako nam dođu oni mobovi, mi smo mrtvi, ali ajde, iskopat ćemo ovako malo i to. Evo, čini mi se da je Herobrine. E da sve oko Herobrine, sad kad sam nešto rekao da se razumemo, vi koji gledate, ovako, znači,
Herobrine ne postoji u vanili Minecraftu, ali postoji u modovanom Minecraftu. Pošto sam vidio kod Jole Full TV, vidio sam kod njega da je on ubacio mod. Potražio sam mod, skinuo sam, to jest nije mod, postoji u vanila Minecraftu, ali oni su updateali, znači običan Minecraft, stavili su i command blokove i to. Postoji u modovima, ali postoji i ovako, ali samo za sve to trebaju šifre. Command blokovi jesu ubačeni u vanilu Minecraft, u kreativnom, ali vanila Minecraft, znači ja bi čisto ovako više voleo da, ja bi čisto voleo da nisu ništa menjali. Zbog čega? Zato što ovako ja bi Herobrine mogao da dođe kad god hoćemo i gdje god hoćemo, znam da bi bilo strava. To se meni ne sviđa. Rekao sam zbog čega, može dođe kad god hoće, jezde strava da ga vidite, opet ponavljam. Ali može da ubije, ima dosta moći, borio sam se, već sam skinuo tu šifru, što ja radim. Skinuo sam već šifru od ovog Herobrina na command block, borio sam se sa njim. I trt mi lajka. I da uzmemo još ovo meso. Da pokupimo ove stvari. I to bi bilo to za ovu epizodu. Da, samo izađemo iz rudnika. Hoj. Mislim da ću dva klipa preživljavanja jedan put da izbacim. Nisam sigurna. Evo samo ovako tu da se popremo. Tako. I to bi bilo to što se tiče za ovaj epizod preživljavanja. Ako hoćete još, bacite like. Ja ću da podelim na svim mrežama, da sam krenuo sa novim serijalom. I to bi bilo to što se tiče ove epizode preživljavanja. Ako hoćete još, rekao sam, ostavite like, neki komentar možda. I vidimo se u sljedećem videu. A do tada imate jedan veliki, veliki